Ne znam da li ćete pripostaviti o čemu ćemo pričati danas na ovom filmu. Možda bolje? Ne znam ja čemu ćemo pričati, ali probat ćemo da vidimo kroz prezentaciju. Dobar dan svima, moje ime je Milorad Tomnić, to je neko koji me ne zna, vidim dosta ovde poznatih ljudi, hvala vam što ste došli u ovako divnom vremenu. Inače, dolazim iz kompanije Berihard, koja je više od 25 godina u štampačima. Kad vam kažem u štampačima, ja mislim bukvalno da sam u štampačima. Mnogi ljudi koji znaju za kompaniju Berihard poznaju nas po tome kasetama. Za oni koji ne znaju, ovo je samo kratka retrospektiva. Znači, 1991. godine napravili smo prvu remontovanu tone kasetu. Već 1993. godine smo napravili svoj servis i odradili prvi servis štampača. 2000. godine narasli smo kao kompanija i jednostavno smo morali da standardizujemo sve procese. Prvo smo domaća kompanija, IT kompanija koja je uvela ISO 9000 koja je standardizuje procese kompanije. 2000. godine članstvo na TIRI, a onda smo 2006. godine već prepoznali potrebe tržišta i objedinili smo naš remont kaseta, servis i upravljanje štampom u jedan jedinstveni proizvod. Sad su to postali trendovi. 2008. godine napravili smo naš proizvodni pogon koji se nalazi u Šimanovcu. Jednostavno tržište je zahtevalo da povećamo kapacitete. A ko je Berihard u stvari danas? Evo, 2014. godina, mi smo kompanija koja broji 46 zaposlenih. Vrlo smo ponosni na svakom od njih. Imamo preko 3000 zadovoljnih klijenata. Nadam se su zadovoljni, bar ankete tako kažu. I na njih smo vrlo ponosni. Hvala. Šta ću kad sam nestandardnih dimenzija, što da vidim. Naš servis broji 8 servisera koji imaju preko 80 godina radnog iskustva i imaju preko 800 mesečne intervencije. Vrlo smo ekološki odgovorni kompanija. I do sada, do dana današnje, smo proizveli preko 2 miliona tona kaseta. A onda smo, da bi zadovoljstvo naših korisnika podigli na maksimalnu nivo, ili Service Desk, gde naši korisnici imaju jedinstvenu tačku kontakta. I sve to u skladu sa standardom ISO 20000. Za oni koji ne znaju, ISO 20000 predstavlja standardizaciju procesa pružanja usluga.
i krenuli smo da pravimo sopstvene rešenja za upravljanje štampu. Onda su nam rekli sledeću stvar, ali trendovi kažu i nalažu nam da treba da imamo kancelariju bez papira. Wow, 25 godina smo ulagali u štampu, u servis, u štampače, u potrošni materijal, a rekli su nam sad treba da imamo kancelariju bez papira. Okej, mi smo moderna kompanija, razvijat ćemo se u tom pravcu, ja sam sazvao sastanak sa svojim timom i preneo podatak da od sutra krećemo sa novom idejom, a to je da smanjit ćemo potrošnju u kancelariji papira, jer ako ćemo to prenositi na naše korisnike, moramo to prvi sami probati. I onda je jedan moj kolega to snimio sve kako izgleda taj sastanak, pa ćemo samo pustiti kratak film kako je sve to izgleda. We're going to begin to ration. Everyone will receive 5 sheets of paper for the month. Eto tako je to izgledalo kada smo hteli da pružimo inicijativu bez papira. Koleginica sa giljotom više ne radi, a ja nisam mogao da učestvujem u filmu, pošto sam bio malo povređen. Dobro. Tako je to negde završilo na kraju. Zapitali smo se stvari da li je kancelarija bez papira put kojim treba da idemo, odnosno da li to je stvarno korisnicima treba da preporučimo. Onda smo sagledali 1 do 3% ukupnih prihoda kompanije potrošeno troškove štampa. Dobar razlog da pređemo na kancelariju bez papira, ali nismo probali da se fokusiramo na druge neke stvari. Probali smo da vidimo da generišemo te troškove, da vidimo kako se ti troškovi generišu, što one sadrže, kako ih kontrolisati, kako ih umanjiti. I to je pravac u kojem je naša kompanija u stvari krenula. Kako smo to, postavili smo sebi ključno pitanje. Šta znači upravljati štampom? Kako to radi? Kome to treba? Onda smo krenuli da razmišljamo na tu temu. Po stvari, to i jesmo ono što smo mi radili. Sve u jednom, svih ovih godina od 88. Onda smo krenuli da analiziramo naše korisnike. I došli do sledećih saznanja. U većini kompanija situacija je bila poprilično ista, gde smo mi to analizirali. Bilo je nekoliko mrežnih uređaja koji su bili različitih proizvođača, koji su različiti modeli za različite namene. Imali smo dosta USB štampača koji su bili lokalno povezani na uređaje, na naše računare, po neki multifunkcijski zavisnosti od potreba, i svaki od ovih uređaja je koristio potrošni materijal. Kako potrošni materijal? Pa različiti. Imali smo različiti modele, različiti proizvođače. Onda svi su oni koristili neke servise. Ti servisi koji su ih održavali bili su različiti. Koristili su neki softvere. Pretpostavljam da znate kakvi su softveri bili. Različiti. A računi su stizali u kompaniju za ovako jedan sistem, zna neko možda, sa različitih strana, da. IT unit trošio vreme, kako? Različito, nije različito. 30% ukupno svog vremena je potrošio na održavanje ovakve opreme. I situacija u kompanijama izgledala baš ovako kao što je prikazana na slici. Pa smo krenuli da analiziramo te troškove. Kakvi su te troškovi? Hvatili smo da naši korisnici razdostavaju dve vrste troškova. Prvi je taj inicijalni trošak koji nas je sve bolao kada treba da kupimo neki uređaj i onda gledamo kolika je cena tog uređaja i koliko to možemo kupiti. To je bio jedan stran trošak i drugi stran troška je bila ono što nas očekuje tokom eksploatacije uređaja. Znači, ceo životni vek, šta je to? Potrošni materijali, servisi, popravke, održavanje, softveri, isporuke i sve ostalo što vas čeka tokom eksploatacije uređaja. Onda smo na osnovu analiza svih tih troškova
doneli jedan zaključak. Zapamtite ovo, pitaću vas posle prezentacije da neko zna ovo što je sad. Ono što ne možete razumeti, ne može se izmeriti. Ono što se ne može izmeriti, ne može se efikasno upravljati. Na osnovu ove teze razvili smo cijel naš biznis. Shvatili smo da taj inicijalni trošak, kod koji naši korisnici užasno su se plašili, bežali su toga, nisu znali kako da ga prevaziđu, čine samo 25% ukupnih troškova pri korišćenju štampača. Svi ostali troškovi tokom eksploatacije čine 75%. Kad bi još čovjek pitao na što se fokusirate, pa naravno ono što je veće. I shvatili smo također da su ovi troškovi nepoznati svim našim korisnicima. Oni su u magli, bukvalno. Onda smo rešili da se bavimo upravljanjem štampom i tu je prilika danas gde i jeste. Kako ćemo upravljati štampom? Identifikovat ćemo probleme, napravit ćemo projekat, primeniti. Sve kroz PH rešenje. Šta je PH rešenje? PH rešenje je nešto što bi trebalo da obezbedi jednu organizacionu upravljanje celom štampu i svim elementima i svim procesima te štampe. PH rešenje bi trebalo da štedi. Trebalo bi bude ekološki odgovor. Ono što je cilj jeste da se poveća produktivnost preduzeća i svih zaposlenih. U današnje vreme kada je svaki moment, svaki trenutak bitan, moramo računati na svaku uštedu, pa to je ušteda efikasnosti i svim ostalim. Ono što, po čemu se možda Perihad razlikuje od većina kompanija jeste da mi dajemo finansijsku garanciju za efikasnost naših rešenja. Dobro ste čuli, to mnogi ne izgovaraju, mi finansijski garantujemo za uspeh onoga što vam ponudimo. Stavili smo pečat na naš proizvod, a to je da svaki od se piše red. Postavili smo ključno pitanje naši korisnici. Da li imate potrebu za savremenjavanjem opreme? Mnogi su odgovorili različito. Neki su rekli, da, u potpunosti mi nama treba nova oprema, mi smo dovoljno zrela velika kompanija i možemo da, odnosno neophodno nam je da imamo novu opremu. Neki su rekli da, delimično, a treći su odgovorili ne. Mi smo zadovoljni sve što imamo i tako ćemo i raditi. Za svaki od ovih odgovora naša kompanija je napravila i proizvod. Ok, PH rešenja, ukoliko hoćete, znači imamo optimal PH, što u principu znači neko optimalno rešenje, light PH, nešto niže od optimala i naravno stabil PH. Optimal PH, što sama reč govori, to je nešto što je optimalno, nešto pokušavamo da na jedan optimalan način rešimo sve procese štampe unutar jedne kompanije. To je naravno kontrola svih troškova, znači moramo biti, svi oni troškovi koji su nam u magli, oni moraju biti jasno vidljivi. Treba voditi računa u današnje vreme i o bezbednosti podataka. Sve više kompanija se jako brine o bezbednosti i informacijama koje kruže unutar same kompanije, a naročito koje izlaze van kompanije putem weba i tako dalje. Ideje, odnosno naše rešenje bi trebalo da pojednostavi sve procese rada. Vodili smo računa da se prilagodimo svakom okruženju, ali i mogućnostima kompanije. Nažalost, ne mogu sve kompanije priuštiti rešenja koja su glamurozna, velika i tako dalje, ali naš zadatak jeste da upravo naše rešenje prilagodimo takvom okruženju. Centralizovano upravljanje, naravno, i da to bude savremeno, to što nam je ideja. Šta bi predstavljao Light PH? Znači, jeste da imamo kombinaciju postojeće opreme, nove opreme, znači, ali hajde, pošto već imamo neku opremu, hajde da te troškove koji su nam bili mogli izbacimo na površinu. Potpunu garanciju na celokupnu opremu, to je nešto što mi nudimo, ekološko poslovanje u skladu sa zakonom. Jedan od glavnih ciljeva naše kompanije je odgovornost prema ekologiji, vidi se po našim zelenim bojama, mislim da istine sad nema, ali sve u zelenom tonu. Uštedimo radno vreme, naravno, da se produži životni vek
I ono što korisnici printinga do sada su, pa ne mogu kažem nisu dobijali, ali malo su dobijali, jeste to savjetovanje, to je consulting. Kada koristite naše rješenja, naši konsultanti za vas su tu 24/7. Konsultanti pa nisu oni samo tu da bi uzeli novac, jer obično to ono kao konsultant služi da bi vam uzeli novac, pa nije tako. Konsultanti nam služe da vam štede novac, ne samo u našoj branši, nego i svuda, iako ta percepcija u našoj privredi je malo drugačija. Ukoliko pak nemate rješenja za optimizaciju, naša kompanija može ponuditi nove štampače, polome, potrošni materijal, software i tako dalje. Kroz naš proizvod Stampl.tk. Da sve ovo postoji i da sve može, mi smo izvukli samo neke od osnovnih benefite koji naši korisnici jako dobro prepoznaju. Kontrolišemo i smanjujemo troškove. To je ono što je važno, to je ono što smo se mi svi fokusirali. Just-in-time snabdevanje potrošnim materijalom, to je nešto gde bi u principu svaki korisnik volao, znači ne treba mi lager kod mene u firmi. Ja hoću da u trenutku kada meni to negde zasvetli, mi se to pojavi istog trenutka. Just-in-time servis, da kontrolišem svaki proces, da napravimo dugoročnu strategiju, kako ćemo koristiti štampu u našoj kompaniji. Bezbednost, kao što sam rekao, je veći fokus većine kompanija. Kontinuirano primjer nova rješenja, naravno, i konsultacije. Detaljni izveštaj o tome kako radimo, to je jedna od ključnih stvari. Pa kako ćemo izmeriti ono da je na to? Da li smo na pravom pravcu ako ne budemo dobili izveštaj o svemu tome? I naravno kontinuitet, da sve to bude istog onog dana kada smo počeli, kada smo ušli u oko rješenje i u onom momentu kada iz njega izlazimo. Da sve ovo postoji, zamolili smo naše kolege i partneri iz kompanije Coca-Cola da zajednički napravimo jedan uvid u projektno rješenje koje smo kod njih implementirali. I oni su nam rekli, odnosno napravili smo jedan taj studiju slučaja, gde smo shvatili šta je to što je njima bilo potrebno. Koji su bili izazovi? Bio je neophodan dobavljač koji je imao referencu, koji je bio pouzdan, postoje na tržištu i tako dalje. Mora biti jedinstvene. Tražili su jedinstvenog dobavljača i usluga i potrošni materijal. Hteli su da imaju jedinstvenu tačku kontakta. To je naš PH Service Desk. Što je bilo interesantno, tražili su, za razliku od većine kompanije, to je projektni pristup rješenju i ugovor. Jednostavno nisu te ništa prepustiti slučaju. Želeli su da svoju štampu podignu na bilo kom uređaju u njihovom printing okruženju. Naravno, bezbedna štampa je bilo ono što je jedan od glavnih izazova. Integracija sa postojećim ERP rešenjem i Active Directorijom. Smanjenje troškova je nešto što su, kažemo, svi hteli mimo Coca-Cola i Coca-Cola i naravno finansijsku garanciju za uspješnu celu projekta. Šta smo ponudili kao rješenje? PH Service Desk, to sam već malo rekao, PH Service Desk koji će funkcionisati u skladu sa standardom ISO 20000, više od 71 multifunkcijskih uređaja u celom okruženju. Pre same implementacije radili smo projektno rješenje sa kompletnom projektnom dokumentacijom koju smo nastavili. Pre implementacije bilo je testno okruženje gde su korisnici koristili ceo sistem i tek kada su shvatili da zadovoljava sve njihove potrebe, pristupili su implementaciji. Naravno, softversko rješenje za monitoring svih uređaja i online ticketing sistem. Online ticketing sistem obezbedio je korisniku da u svakom trenutku zna status njegovog zahteva za intervenciju. Ma šta ta intervencija značila? Koji je benefit na kraju korisnik naš Coca-Cola imao od svega toga? Pošto ugovor još uvijek traje, već u prvoj godini značajne uštede. Dobili su jednog dobavljača, štedili su IT resurs, znači setite se da 30% vremena koje IT troši na podršku korisnicima u korišćenju štampe. Dobili su bezbednu štampu
U smislu da su svoje identifikacione kartice koje koriste za pristup kompaniji, ulazak u firmu, koristili za pristup štampača. Znači, jednostavno više sve što god da su štampali, niko nije mogao da pogleda osim njih samih. Izveštaje o tome kako koriste uređaj su dobili na svoj zahtev. Dobili su konsultante, koji mi dan danas uzimaju novac, i naravno ekološko odgovorno rešenje. Da sve ovo, za one neverne tome koji ne veruju da i dalje i ovo može i postoji, mi smo jedno ovako slično rešenje implementirali kod nas na štandu, to je 30 metara kad izađete, pa one koji interesuje samo to može da pogleda. A vi ako imate dodatne pitanje, ja bih sve završio prezentaciju i stojim na raspolaganju za sve, a samo bih jednu poruku svima prenao, to je prvo računajte na vas. Izvolite. Pa, u svakoj eksploataciji postoje neki određeni problemi. Znači, ja bih da sad bio onako... Naravno da postoje problemi, ali kako, ono što je suština jeste svega da proaktivno reagujemo na te probleme. Problemi postoji, ali mi se trudimo, kroz naš servis desk, da korisnik ne zna za te probleme. To jeste suština našeg posla. Problem se dešava, zaglavi se papir, nestaje toner, došlo je do iskakanja uređaja u celom sistemu, ali korisnik ne sme to da zna. Čak i ako zna, on uvek ima opciju da nema zastoj u svom radu. Znači, bilo gde, to je ono što je tema prezentacije, MyPrint Anywhere, gde god, na bilo kom uređaju, ako hoću da oštampam to, znači ja sam stavio na štampu, gde god da se pojavim u celom okruženju, ja ću tu štampu i da podignem. Znači, neće imati zastoj ako iskoči jedan uređaj. Kažem, suština jeste da korisnik ne zna da postoji problem, nego da mi proaktivno reagujemo na te probleme. Hvala. Još neko pitanje? Ništa, ja bih ovdje završio ovu prezentaciju.